Poštovani gledalci, nastavljamo sa Pančevačkim popodnevom i pravo je vreme za moju današnju gošću. Tačnije, sa mnom u studiji je Mina Hilić, a ono što ćemo najaviti jeste jedan lep skup. Želim vam dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobro vas našla. Najavljujemo jedan lep skup koji će sutra biti organizovan ispred Gradske uprave grada Pančeva, pa eto da nam detaljnije kažete o čemu je tačno reč. Jeste, to će biti jedna podrška karnevalu u 17 časova ispred opštine nad Baštanda, jednu prodaju naše knjige po simboličnim cenama kao doprinos tom karnevalu i govorit ćemo našu poeziju. Biće nas 20 pesnika iz Pančeva, iz okoline, znači to je Jabuka, Trepaja, Starčevo, čak iz Banatskog Karlovca, znači svi ti pesnici koji idu na manifestacije, s kojima se družimo i upućujemo, evo, i poziv ostalim, jer će to nama biti jedno pionirsko delo, zapravo jedan pionirski skup, jer ćemo izaći iz nekih okvira držanja promocija poezije u zatvorenim prostorima kao što su dome kulture, biblioteke. Hoćemo malo na javnom prostoru i to će biti na više mesta u Pančevu u budućnosti. Verujem da ćete tako nastaviti. Ovo je jedna sjajna ideja. Jeste. I eto, bit će to jedno pravo, da kažem tako, poetičko uživanje. Verujem da će se i naši sugrađani odazvati u velikom broju i svakako su značajne ovakve manifestacije za vas. Jeste, kako da ne. Mi promovišemo našu poeziju svugde, znači širom Banata, Srbije, svugde, ali zapravo mi u našem mestu, u Pančevu, ne promovišemo svim sugrađanima, a ovo nam je jedan podsticaj, jer će biti dosta sugrađana koji će moći na licu mesta da nas čuju, da kupe knjige i da na licu mesta upoznaju pesnike koji će da potpisuju te knjige. A verujem da i mladi talenti koji žele možda da se oprobaju i koji su možda već krenuli da pišu neke pesme, pretpostavljam da mogu s vama da popričaju, možda da se posavetuju. Jeste, mi rado dajemo savete mladim pesnicima i oni su počeli da se pridružuju. I tako da je nama drago, mi smo iz različitih klubova, znači Pančeva i okoline, Beograda i tako i učestvujemo svugde. Evo, uskoro će biti jedna velika manifestacija u Beogradu gde učestvuju pančevački pesnici i to treba reći. I u stvari ovo će biti jedan, pošto mi finansiramo sami naše knjige, eto, ovo će biti jedan način da ipak malo i prodamo knjige i da više građana učestvuju u tom našem poetskom kazivanju i slušanju. Tako je. Kada je u pitanju promocija vaše knjige, vidim da ste vredni da obilazite razne mesta, da vredno promovišete vašu knjigu. Da, da, pa svi mi nađemo nekog načina da se promovišemo i dalje. To je i Beograd i Jagodina, išli smo kao pančevački pesnici i u Jagodinu zajedno. Znači, to su neka bitna mesta. Sad ovih dana se održavaju promocije, znači, pančevačkih pesnica, pesnika, aforističara. Mi imamo odlične aforističare, pisce. Znači, sinoć je bila jedna u gradskoj biblioteci, bit će u Kačarevu. Sa nama je jedna slikarka, moram da kažem, koja je naš simpatizer i koja sa nama ide svugde. Mi smo prošle godine kao jedna velika grupa od 20 i nešto pesnika išli na planinu Bobiju gde promovišemo našu poeziju. Znači, mi idemo sve dalje i dalje. Tako je. S obzirom da ide nam leto kada je sezona manifestacija, da li postoji mogućnost da možda sarađujete i sa ostalim udruženjima pa kada se organizuju manifestacije da budete i vi priključeni i da budete tu da promovišete vaš rad? Pa mi to i radimo. Mi kao grupa pesnika, znači zavisno od toga ko je prisutan, godišnji su odmori, mi gostujemo na različitim manifestacijama i predstavljamo se tako. Mi predstavljamo Pančevo onako kako je Pančevo zaslužilo da svoju neku kulturu promoviše. Tako je. Do sledeće manifestacije, još jedan da podsjetimo za sam kraj naše gledalce. Tako je. Znači, sutra
ispred opštine, imat ćemo promociju poezije pančevačkih pesnika i pesnika iz okoline, nas 25, prodavat ćemo naše knjige i uživo ćemo govoriti poeziju. Izvolite, dođite u 17 časova prije karnevala, a onda ćemo se u 8 sati pridružiti povorci karnevala. Tako je. Da završimo naš večerašnji razgovor u lepu maniru za sam kraj i naši gledalci da uživaju jednoj vašoj pesmi. Pa jeste, s obzirom da nam je vreme kišovito, mi uvek nalazimo neku inspiraciju i u kiši, pa evo jedna pesma. Izvolite. Neka ćute kiše, neka ćute prolećne kiše, da plakale smo zajedno dok smo padale sve više i više. Topile smo zemlju bisernim kapima kao da đerdan nižemo na devojačkom vratu. I želja nam je bila ista na putu poniranja u usahle pukotine gde puteve nalazi smo. Neka ćute prolećne kiše, da plakale smo zajedno dok traži smo seme iz koga ljubav niče. Zaista prelepo, Emina, svaka čast. Svakako želimo da nastavite u ovakvom tempu još puno lepih pesama, još puno lepih knjiga i da se eto sutra vidimo na vašoj manifestaciji, vašem skupu ispred gradske uprave. Jeste, hvala vama što uvek lepo ispratite naš jedan rad i moram da kažem da Pančevo ima jedan bogat potencijal pesnika, pisaca i evo zvanično upućujem poziv mladim pesnicima koji se nisu usudili da javno nastupaju, da mi pesnici koji već imamo neki, da kažem, staž iza sebe, rado ćemo ih posavjetovati, osloboditi, da dalje, da se priključe nama i da se priključe ovom našem, da kažem, pesničkom karavanu koji je nazvan Pan poetikom. Tako je. Hvala vam još jedno na izvanrednom vremenu.